Jutarnja šetnja u borovoj šumi na čistom vazduhu sa mirisom borovine u dužini od 5 km svakog jutra. Posle šetnje, vežbice, razgibavanje, vežbe snage i tako redom dan za danom. U borovoj šumi sa gitarom. Pogled na trim stazu u dužini od 2 km nešto u jednom pravcu. I ništa mi nije važno, našao sam dobar trim. Ja bih samo da šetam i da se opustim. A? Malo modifikacija stihova Branimira Štulića. Što kaže Strava? 5 km i 50 minuta. Nije loše. Idemo!
To je to, kraj.